E, poštovanje Vojislave. Zdravo, Leone. Dobro došao. E, hvala puno. Drago mi je da te opet vidim. Kako si? Dobro, hvala Bogu. I meni je drago da si uspeo da uklopiš. Znam da si ampasan u Beogradu, ali evo, našli smo vremena pa da nešto malo pričamo o našim običajima. E, puno ti hvala. I evo, danas ćemo baš reći nešto više o našoj staroj tradiciji, običajima, kulturi i tako. Eto, nadam se da ću ja znati sad to sve da ovo izdeklamujem, jel? što bi ti volio da čuješ. Ali ajde da počnemo nekako od početka, znaš, pošto smo dotakli smo rune i pismo malo. Sve tradicije, naravno, u jednom trenutku su se prenosile sa koleno na koleno rečima, odnosno pričom. Međutim, pre toga ih je neko zapisao, pre toga, a to pre jako davno, to je drevna prošlost, i neki od tih zapisa su sačuvani i čuvaju se na raznoraznim mestima, uglavnom u dubini su Sibira. Mislim da će se otkriti još ponešto i na Rtnju i na raznim mestima. Ali evo onih saznanja do kojih sam ja došao. Samo da objasnim malo kako je išao tok tog pisma, pa ćemo onda da pređemo kakvi su to običaji, zašto ja smatram da danas niko nije venčan, na primjer, iako su ljudi išli u crkvu i u opštinu, ne znam gde sve. Zašto smatram da nema pravih pobratima, da kumstvo nije pravo. Ne pravo, prosto nije sproveden obred. A obred mnogo znači i o tim svim običajima ćemo malo sad da pričamo. Možeš da snimiš malo, bili su mi neki prijatelji pa sam im ja to pre neki dan objašnjavao, pa eto, ostalo je da krenemo od tih mojih malih panoa. Prvo je karunsko pismo od nama poznatih 144 znaka kojim su, na primer, pisane vede. Pismo je jako kompleksno, to je obrazno pismo koje ima puno značenja. U tom pismu mogu se naći kako čertozi s kojima sam ja, na primer, počeo taj naš horoskop, tako i mogu da se nađu imena meseci. Ajlet, Ejlet, Tajlet, Bejlet, Gejlet, Dajlet, Ejlet, Vejlet, Hejlet. To su 9 meseci kada je 16-9 bio sistem, kada smo merili jedan mesec imao 40 ili 41 dan. Jako interesantno pismo koje svašta označava. Evo ti je znak, na primer, tma. Ne znam, eto, kad već pričamo o običajima, kad kažu ljudi ima ih tušta i tma. Tma je broj 10.000. Ono označava 10.000 planeta u kosmosu na kojima je moguć život. Tako da, to pismo je jako kompleksno, jako obrazno i to samo žreci su mogli potpuno da ga tumače. Opet moram da razbijem malo onu famu oko kukastog krsta, odnosno svastike. Evo znak boginje Mare, odnosno Morene, boginje zime i boginje smrti. Isti takav znak imaš Ingl ili Inglija se zove iskonska vatra, iskonski plamen na kom je Svarog grejao čekić i iskovao naš svet. Znaš, to su naravno opet prenesena značenja, ali to je jako, jako bitno da ljudi shvate da nije počela pismenost od 9. veka. To definitivno nije tačno. Znači, postoji nasleđe i ova karuna je osnova raznih pisama. Ne samo azbuke, znači od karune su nastale posle. Ajde da krenemo od toga šta se desilo. Znači, došlo je do potopa ogromnog, do jednog cunamija koji je 7 puta obišao zemljinu kuglu. Posle toga je novi početak je bio Vinča. Evo, možemo da pričamo malo o tome, vrlo ćemo kratko, jer ako budemo krenuli o vinčanskom pismu, treba nam 5 emisija, ne možemo to u jednoj. Možete u Vinči odmah da prepoznate. Evo je svastika. Evo ga nebeski krst. Evo ga drvo života. Evo je runa mir. Evo je runa izvor. Evo je karuna prav. Možemo da nađemo jedan vrlo zanimljiv simbol. To volim da razbijem tu famu, pošto eto, mi Srbi volimo da ga svojatamo, ali to je slovenski simbol. On se zove Dar Arija. I definitivno nije nasleđen od Vizantije, već evo, pojavljuje se u Vinči. Pojavljuje se na još mnogim mestima. Jako je bitno znati da je vinčanica pismo koje su ondašnji preostali žreci pokušali da prilagode uz pomoć piktograma i mešavine pisma, da bude razumljivo ljudima, ali su gradili novu civilizaciju. Taj novi početak od pre 13.000 i kusur godina je građenje nove civilizacije, nečeg novog. Skoro sam pisao o tom drvetu života, dotaći ćemo se i toga. Drvo života je postojalo na zemlji, to su bili ogromni jasenovi.
To je jasen na koji je mogao čitav grad da se smesti. To je drvo gigantskih razmera. I oni koji su se tamo u krošnje sakrili, ti su se spasli potopa. Mi smo posle uspeli to, jel, da posečemo sve ovaj našim dobrim radom na ovoj planeti. I šta odatle proizilazi? Počinju da se ovaj pisma i ti zapisi raznih tradicija po raznim plemenima i narodima, jel, šire, menjaju. Razdvaja se pismo na obrazno pismo žreca, odnosno rune, znači na pismo koje ima neko magijsko značenje, otvara neke magijske kanale, i deli se na bukvicu koja je obrazno pismo, vrsta matrice, molitve i apsolutno svih informacija koje možemo pokupiti o našoj planeti. Ostavljeno definitivno direktno od bogova. Prava bukvica ima 49 znakova, bez ikakvih reformi, bez ikakvih skraćivanja crkvenih dopisivanja. Ona sadrži i brojeve, i slova, i obrazno značenje, i slike, i rečenice. Možeš li nam reći, malo prije si spomenuo, šta znači tačno bukvica, kako ide redom? Ona je vrsta jedne, neću kažem molitve, to je prosto deklamacija, odnosno izjava nekog od bogova koji je nju i ostavio. Znači, az, bogi, vjedi, glagolj, dobro, jest, jesam, život, sjalo, zemlja, iže, ižen, init, ger, kako ljudi misliješe naš on, pokoj, rci, slovo, tverdo, uk, ok, fert, her, ot, ci, červ, ša, šta, jer, jeri, jer, jat, jut, har, jedo, om, en, od, jota, otak, si, psi, fita, ižica, iža. Da skratim, ja ću da parafraziram, pošto kompleksna je izjava. Znači, ja Bog vidim, znam kako je na zemlji, da je dobro živjeti na zemlji, dobro je obrađivati. Znam kako mislite i tvrdim slovom vam obećavam, ako budete čuvali planetu, život će vam biti lep, a ja ću se vratiti, to je jedna velika istina. Znači, ostavljena je poruka koju, nažalost, uprošćavanjem pisma, prelaskom, ajde da pređemo i na to, na ovo, moram da ga nazovem tako, jako ga volim, jer je moje bezobrazno pismo, odnosno bezobrazno pismo, pismo koje je fonetsko, jedan znak, jedan glas. Prelaskom na to pismo gube se dublja značenja, duhovna značenja same izjave bogova i prelazimo i na arapske brojeve. Bukvica je sadržala i brojeve. Kao što ste u Karoni čuli da ima 10.000, tako je bukvica. Kao što postoje rimski brojevi koje se pišu latinskim slovima, tako su brojevi pisani bukvičnim slovima. E, sad, zašto smo sve to rekli? Zato što uz pomoć ovih pisama su ostavljeni neki zapisi i postojali su ljudi koji su to trebali da sačuvaju. Na zemlji se svašta izdogađalo tokom mnogo ovih eona, godina, hiljada godina, stotina godina. Te su neka znanja izgubljena i opet su običaji krenuli, iako imamo pismo, da se prenose rečju s kolena na koleno i polako su počeli da gube na svojoj magijskoj i toj obrednoj moći i značenju. Pogotovo sa promenom kalendara i datuma, to je jako problematično. To ćemo sad malo da raspravimo, da sednemo. Počeli smo malo o tome da su običaji ostali zapisani, a onda počeli da se prenose ove reči s kolena na koleno i došli smo do kalendara. E, tu počinje osnovna zabluda. Zašto? Zato što kalendar je korišćen kod nas po sistemu 16-9. Znači, to je onaj kalendar gde je bilo 9 meseci, gde je nedelja imala 9 dana, meseci su imali 40 ili 41 dan i neki ciklus, odnosno krug, sveti krug, a to je taj Svarogov krug života, je trajao 16 leta. Znači, po tim nekim fazama se delio i vek i eon i šta se dogodilo? Taj kalendar je jako dugo korišćen i on je izuzetno bio tačan, jer je ostavljen od strane Boga Koledo. Dešava se sledeće. Taj kalendar je savršena mašina za merenje vremena. Znači, on određuje vama karakteristike čoveka koji je i kad se rodio, njegov znak, znači šaru kojemu odgovara,
Po tom kalendaru se zna koje vam drvo, koja biljka odgovara kom čovjeku u odnosu na, na šta? Na severno nebo, odnosno na sazvežđa koja, su, koja se nalaze iznad nas. A njih ima 16, a ne 12 kao što današnji horoskop, na primjer, meri i astrolozi mere. Merenje samog vremena je apsolutno bilo u jednom segmentu isto. A šta to znači? To znači da godina ima 365 dana. I ona ih ima 365. Međutim, poslije tih raznih katastrofa dolazi do, do ovaj, seoba raznih, ali i planeta Zemlja sama po sebi mijenja svoj položaj. I za nekoliko ili nekoliko desetina stepeni se pomera Zemljina osa. Šta to znači? To znači da su ljudi počeli malo da računaju vrijeme drugačije i prešli su na sistem 12-7, odnosno 12-mjesečni kalendar u kome nedjelja ima 7 dana. Što nije ništa strašno jer je u skladu sa kretanjem naše planete, jel? Osim u astrološkom smislu tog nekog horoskopa gdje prosto 12 sazvežđa nije dovoljno. Tamo ima preklapanja znakova i koje kakvi šarlatani se bave time i ljudima mažu oči i uzimaju novac. Boga pite za šta. Uglavnom, zašto sam se dotakao kalendara? Šta je bitno kod narodnih običaja i obreda? Najbitnije je vrijeme održavanja obreda. Zato što ta sazvežđa, te kosmičke sile, te energije koje se spuštaju u određenom trenutku različito deluju kako na planetu, tako na čovjeka, tako i na životinje. Najvažnije šta je? To su 4 datuma. To su 2 ravnodnevnice, 1 kratkodnevnica i 1 dugodnevnica. To su 4 osnovna praznika koja su uvek održavana. Nažalost, dolaskom raznih dogmi, raznih učenja, počinju da se menjaju ti datumi i razni obred i običaj počinju da gube na svojoj snazi. Gube na, na snazi, čemu služi obred? Obred služi kao kad punite mobilni telefon. Obred vas puni energijom. Energija pokreće neke hemijske procese u vašem telu, vaše telo se dovodi u balans i poredak, odnosno leči se ako ima neki problem. Obred tome služi, obred ne služi da se pije krv, da se jedu pilići i ostalo živi. Nego... Da li je obred isto kao ritual? Jeste, ceremonija, obred, ritual, to je to. Ali naš, ljudi su vremenom uspjeli i to da pokvare. Naš, zato pominjem ove što jedu žive piliće i to. To nije, to ništa vam neće značiti u životu. To znači da niste normalni ako to radite. Aha, evo ajde, možemo da krenemo malo. Počnemo, na primjer, skoro sam pisao o tome, o obredu bratimljenja. Kako je to išlo? Znači, to se uopšte nije olako uzimalo. Bratimljenje je bilo pripremano jako dugo. Ti ljudi su se poznavali i u nekom trenutku su se shvatili da, da oni žele da ostanu, kad se već nisu rodili kao braća i kao rod, da žele da se pobratime, da postanu rod. Kako su ona drevna vremena to radilo kad su svi bili u skladu s prirodom i zdravi i nisu imali ovih čudesa i bolesti kao mi, mešala se krv. Znači, to, kao što znate možda iz hollywoodskih filmova, to su oni optuživali Indijance da su divljaci, pa eto, mala raseklina na ruci i smeša se krv. A to jednom smo pomenuli, ako se sećaš, Leone, onu Svarogovu zvezdu koja ima oblik kao hemoglobin u našoj krvi. Naši preci su jako dobro znali šta znači sastav krvi i hemoglobin. I šta je još bilo bitno tada? Rase prvo nisu se mešale, a drugo, nije bilo negativnog rezus faktora. Sad kad biste pomešali krv sa nekim koji ima negativan rezus faktor, to bi bila katastrofa, mislim, za organizam. Zato se to više ne radi. Ali tad je to moglo da se radi, nije bilo negativnog rezus faktora, znalo se ko kom plemenu pripada. I bratimljenje je značilo doveka, tu nije prvo taj običaj je podrazumevao još jednu stvar. Kod tih naših predaka koncepcija laži nije bila prihvaćena kao nešto normalno, već kao psihička bolest. To nije bilo zdravo. Znači, ti ljudi su iskreno ulazili jedan drugom u kuću,
Taj čovjek koji je pobratim je mogao da ostane sa suprugom svog pobratima u kući sam i nikad mu na pamet ne bi palo ništa. Znači, to su apsolutno bile drugi sistem, druge moralne vrednosti i taj obred bratimljenja, koga, da ne ulazim podrobno, nećemo stići, snimimo emisiju, može kod mene na Facebooku da nađe na post o bratimljenju, baš je dugačak tekst, da shvati koliko je to bitan obred, na primjer, bio kod nas Slovena, a može da shvati koliko ga više nismo dostojni, znaš. A valjalo bi da krenemo, da se ispravljamo, da ponovo postanemo dostojni tog obreda. To je jedan od obreda. Drugo, šta je bitno kod narodnih običaja? Oni su znali za tu razmenu energije. Znaš, ne znam da li znaš kako su se rukovali naši preci? Ne. A zamolit ću te, možeš da ustaneš da snimiš, bar ruku da snimimo, da vidiš i objasnit ću zašto. Znači, košulja je uvek bila zavrnuta do ovde pri rukovanju i rukovanje nije išlo tako, već ovako smo se rukovali. Da, ali moraš da me uhvatiš, ne tako, moraš muški, da me uhvatiš. Šta je to značilo? Evo, sad ću da ti objasnim. Znači, prvo, na nekom mikronivou ti i ja smo sada razmenili neku tečnost koja postoji na našem epitelu na koži. Razmenili smo energiju ujedno. Ja sam tebi pružio moju energiju, koja je čistog srca, ti si meni pružio energiju. Oni su mogli da ostaje, ja osjećam, ja mogu da ostavim, da smo se mi sad lepo rukovali. A najvažnije i najprostije je značilo da ja nemam skriven nož u desnoj ruci. Odnosno, obično su, kada su krili nož, mogli su da ga sakriju u rukav ovde. To je značilo apsolutno prijateljsko rukovanje i pružanje neke čestice ljubavi i sreće jedan drugom. Šta je to govorilo? To je govorilo o tome da sreli smo se, iskreni smo prijatelji, ne želimo zlo jedan drugom i dalje nas je onda razgovor vodio kuda treba. To je jedna od stvari. Zašto to pominjem? Neodvojivi deo svakog obreda bio kolo. Kolo, o tome možemo isto dugo da pričamo. Kolo je jedan običaj koji uvrežen je, ja mislim da ne postoji bilo koji slovenski narod na našoj kugli, ovoj zemaljskoj, koji ne igra kolo. Različito se zove, negde se zove horovod, negde se zove obruč, abruč, kolo, oro i razne nazive ima. Ono je obavezni sastavni deo svadbe, ono je sastavni deo devojačke i momačke večeri, sastavni deo bilo kog obreda koji je sprovođen u kapištu, a sad ćemo da objasnimo i zašto. Evo, počeli smo dobro, znači od razmene energije. Šta je kolo? Kolo samo po sebi, po želji tvorca, sve na ovom svetu teži da ima kružni oblik. Sam kon, pravilo koje je nama ostavljeno, po kom mi treba da se vodimo, je kružnog oblika. Kolo je kružnog oblika. Šta ljudi rade? Pružaju jedan drugom ruku, ulaze u kolo i zatvaraju kolo. Šta su time učinili? Razmenili su tečnost, razmenili su energiju i napravili su jedan energetski svojevrsni levak. Pokretanjem kola u jednu ili drugu stranu pokreće se energetski vihor, što je jako moćno. Hemijski procesi u telu čoveka, pogotovo mladih ljudi koji su svi mahom zdravi, počinju bukvalno da kipe. Telo dolazi do nekog svog energetskog vrhunca, znači jača se energetska opna, jača se ta aura, jača se samo fizičko zdravlje čoveka i jača se bliskost među ljudima. Ti ljudi koji se hvataju u kolo ne hvataju se tek tako. To su budući prijatelji ili su već prijatelji. Ili su čak iz iste opštine, možda su i rod, možda su... Znači, kolo je jedan svojevrsni energetski levak. Dobročinstvo, zdravlje, srce, slaga, poštenje, istina, spoznaja, davanje, svetlost, dama, rast.
harmonije. Priroda. Priroda. Čovjstvo i junaštvo. Empatija. Blagoslov. Moć. Kosmos. Milovanje. Pamet. Duhovnost. Snaga. Simbioza. Srce. Mudrost. Jednostavno. Hrvatska. Slovačka. Mađarska. Sunce. Slava rod. Ima više običaja. Naprimjer, za, opet pričao sam o obredu svadbe, tu sam napisao 2-3 posta, ali nije moglo da stane u jedan post. Sad ćemo da objasnimo zašto ja smatram da niko nije venčan, naprimjer. Pa ćemo se vratimo na kolo. Jako dugo su se naši preci pripremali za svadbu. To će sad vama da zvuči kao ugovoreni brak ili ne znam šta. Međutim, u ta drevna vremena, oni nisu imali ni noćne klubove, jel, ni takve stvari, niti ovakve gradove kao što ih mi sad zamišljamo. Već su se ljudi od nekih malih nogu upoznavali i mogli su već u određenom periodu da saznaju ko je kakav i da polako idu ka tome da li neko ima preferencije da bude sa nekom devojkom ili ta devojka želi mladića. Pa su postali razni obredi kao za Ivana Kupala, pa za Jarila, pa za te praznike gdje su se momci i devojke sami u tim obredima odlučivali već za nekoga. Poslije toga je išlo veridba koja je trajala jako dugo. Darili su jedan drugom srebrni prsten koji se nosi oko vrata. Zašto se srebro nosilo oko vrata? Srebro je metal koji može da upija našu energiju. I ono poslije odiše tom energijom. Ali kako su oni darili prsten? Znači, devojka je svoj prsten davala mladiću, a mladić devojci. Jedno i drugo su tom prstenu darivali svoju česticu energije. I sam čin veridbe koji je posle obavljan u kući kod mlade je razmena, odnosno vraćanje tog prstenja jedno drugom. Tako da je taj prsten mimo nekog duhovnog i simboličkog značaja imao energetski značaj, zato što su jedno drugo primali česticu te svoje energije koje su stalno nosili sa sobom. A to je trajalo mjesecima, čak i godinu dana je moglo da traje ta veredba. Posle toga su išle pripreme za svadbu. E, na svadbi se, prvo su u stvari pred svadbu, bilo je i momačko i devojačko veče, to uopšte nije izmišljotina Hollywooda, niti Amerikanaca, znači postojalo to opraštanje od momačkog života. Ja sad, naš, pričam, pa mi je žao, meni je već u glavi, zaboravio sam da kažem etape odrastanja, pa etape dana. Znaš, ne znam kako da smestimo sve u jednu emisiju. Malo je teško. Samo jedan obred može zaslužiti, odnosno da zaslužuje jednu emisiju. Ajde da se vratimo na kolo. Na toj momačkoj večeri su igrale dva kola, momačko i devojačko kolo. I pošto se obred održavao otprilike blizu jedan drugog, dešavalo se da žrec približi kola jedno drugom. Pošto su išla kola u suprotnu stranu, u određenom trenutku se kolo zaustavljalo. I onda se gledalo koja devojka je nasuprot kog momka stala. I negde tu počinje pogađanje za buduće parove. Ovi su već što su se verili, oni su već, znalo se. Tako da je kolo imalo
toliko jak energetski značaj da to je jedno čudo. E sad, šta je još naš predački rod radio? Kada je neko u problemu, igralo se na kapištu kolo oko tog čoveka koji je u problemu, kome treba pomoć. Zamislite sad taj levak energetski razraganih ljudi koji hoće da mu pomognu, koji su bosi na vetru, tu je negde tekuća voda, ako ne izvor, onda reka, šuma je blizu, tu je kumir Boga. Znači, zamislite tu energetiku, mesto je naravno izabrano od strane žreca koji su znali da izmere viskom, rašljama, nekim svojim metodama energetsko mesto. I oko njega kolo ide prvo u jednu stranu, pravi energetski vihor, pa u drugu stranu pravi energetski vihor. Taj čovek odatle izlazi sa svojim rešenim problemom. Ako ne sa rešenim problemom, on je našao rešenje u svojoj glavi. Znači, kako energetski, da, tako i psihički. Kolo je čudo. I kolo je jedan trik naših predaka. Ono je nama ostavljeno. Mi igramo kolo i dan danas. Svuda. Ja ne znam u Srbiji svadbu bez kola. Mislim, ne znam ni jedan običaj narodni vašar ili da se nešto dešava da nema kola. A dok narod igra kolo, on se leči. To je trik predaka. I u tom nekom smislu ove tamne sile koje danas pokušavaju, a evo smislili su već kako. Sve vreme čujete da govorim fizički kontakt, razmena tečnosti, razmena energije. Evo, nema, sad je distanca. Kolo je u stvari trik. Ono je nešto što leči naš rod. E sad, kolo je, ima raznih kola. Ima i obreda koji nisu tako, da ne misle svi sad da ja stalno pričam u superlativu o nama Slovenima, kako svi obredi super, zdravi, dobri. Postoji obred izgnanstva, na primjer. I to je isto podrazumeva kolo, ali kolo koje sada ne privlači takvu energiju, kako bi trebalo, već, pomenuo sam već da kod naših predaka nije bilo to koncepta laži, ali normalno čovjek je slab, raznih ljudi je bilo i dešavalo se da su ljudi posle i desetak opomena od starešina opštine, od žreca, od porodice, od svojih prijatelja, prosto takav je čovjek, neće da se popravi i gotovo. Šta se dešavalo s tim čovjekom? Obavezno, tu nam fale sad ove etape rasta, ali dobro, doćemo i do toga, su ga brijali. On je stavljan ili u centar kapišta, ili u centar sela, ili naselje, ili opštine gde su živeli naši preci. I oko njega su ljudi stajali kao da će da igraju kolo u jedan krug oko njega. I u određenom trenutku na znak žreca, tako obrijanog, pogledaju ga i na njegov znak okrenu mu leđa. Od tog trenutka taj čovjek više ne postoji za njih. Niti mu ko govori dobar dan, niti ga ko dodiruje više, niti ko trguje sa njim. On prosto mora da ode iz takvog okruženja. I oni su se zvali izgojima, izgonjenima, oni koji su proterani. To ćemo posle ući u tu temu, jako je široka tema, to oni su formirali Veliku Britaniju. Ste se nekad zapitali zašto Britanija? Britijani, obrijani. Oni su svi bili obrijani. To su izgoji. Sad su nam oni zabiberili život, ali nije bitno. Znači, ovaj obred je služio, tako se slovenska opština oslobađala loših elemenata. Znači, nije bilo ubistva, nije bilo smrtne kazne. Smrtna kazna je postojala samo u ratu. Znači, to i ta neke žrtva prinošenja koja nam pripisuju, to je sve i preterano i pola toga izmišljeno. Znači, opet kolo. Opet vrsta narodnog običaja koje je kolo. Znači, kolo je jedno od osnovnih obreda koje se sprovodi na svakom slavlju. E sad, tih običaja prenesenih ima jako puno i jako puno znači. Zašto sam pominjao datume? Naprimjer, postoji obred u kome učestvuju zemlja i sadnja. On se sprovodi na jarila, 23. laži trave, odnosno aprila. I evo, pre neki dan je bio, to jest juče, 25. je bio, juče je bio Semargl, ognje Boga. To je kad uspavana vatra gori u bilju, sadnja, to je jesenja bilja, drveća i ostalih stvari.
Tu se opet igra kolo, ali šta se pazi? Pazi se na datum, to je prostor, i pazi se da ne bude pun mesec. Jer postojala je ta interakcija između zemlje, meseca, kosmičkih sila, sazvežđa, same biljke, života. Jer osnova svega o čemu ja pričam je podrška životu. Podrška životu je osnova tog načina života naših predaka. I to je, na primjer, običaj koji se prenosi onako, sad već rečima više, ali siguran sam kada bi našao, nisam to uspeo još da nađem, ali probaću da pronađem spise, da postoji zašto je hemijski to tako, zašto hemijski proces obezbeđuje da biljka zaspi, da se probudi, zašto je to tako, to sigurno postoji. Tako da svi ti narodni običaji postoje zato što treba da postoje, ali kako ih mi krivimo i kvarimo, to je katastrofa. U tome, naravno, zdušno učestvuju kako crkva, tako i malo primitivizam koji ne znam čemu služi i koga je smislio, ali znam da, evo, na primjer, za svadbu možemo baš da pomenemo kakva kupovina mlade, kakve su to baljezgarije, to veze nema sa životom. Znaš, isto običaj kao idemo jednim putem po mladu, ali se drugim putem vraćamo. Znaš, taj običaj, ja razumem zašto je nastao taj običaj. Taj običaj je nastao u vreme hajduka, turaka i onih pljačkaša koji su mogli svatove, koji su nosili poklone da opljačkaju. Znaš. Ali to danas nema nikakvog smisla i on nije nigde upisan u obrede same svadbe. Znaš. Kičera i svadbe danas i svadbe koja je imala zaista značenje, jer ti ljudi su se povezivali za ceo život. Ti danas imaš razvode svaki godinu, godinu i po dana. To uopšte nisu više ti obredi koji ti obezbeđuju da ti s osobom proživiš ceo svoj vek. Zato što jednostavno ste prošli ste tu inicijaciju, prošli ste kroz to, prosto su vam se energije spojile. Nema potrebe za naročitim svađanjama, mržnjom, raspadom, razilaženjima. A to danas jako teško. To sad, da bi se mi vratili na te neke običaje, trebalo bi vremena i vremena. Ajde samo da kažemo onda i ovome, o toj etapi odrastanja. Zašto je to bitno? Najviše me nervira ovaj razgovor koji sprovode pogotovo na svim medijima kod nas. Kako se pomerila granica rađanja, granica udaje ili ženitbe. Ko je pomerio granicu? Šta smo mi, bogovi, mi lično ili otišli iz medija su bogovi pa su oni pomerili granicu. Postoje etape odrastanja kada čovjek sazreva. Znači, mi koristimo izraze koje su koristili naši preci, ali oni su ih precizno koristili. Čuo si iz izraza čedo, na primjer. To je, ne znam koliko znaš, naša deca u toj drevnoj prošlosti još nisu dobijala ime pri rođenju. On je bio čedo ili ona. Pa je bio dete. Evo, Slovenci koriste izraz otrok za dete. A otrok je isto faza u slovenskom odrastanju. Tek posle otročestva, znači posle toga, dete prolazi kroz obred koji se zove imenovanje i dobija ime jedno od roditelja, a drugo za opštinu. Da znaš da su uvek zbog uroka, zbog nekih tamnih sila, imali dva imena. Postoje obred imenovanja. To je jako važan obred bio. Znači, pa onda... Nastavimo reći nešto o obredu imenovanja. Pa vidi, to je, znači, eto, to je posle tog određene etape rasta, on dobija ime i sam obred, naravno, sprovodi žrec, prolazi se čišćenje dimom, prolazi se čišćenje vatrom, koriste se svi elementi, znači vazduh, voda, etar i dete posto, šta to znači? Znači da je sazreo da se bavi kako vojnim veštinama, tako i da radi. I pošto moraju da ga dozivaju ga tim imenom koje je opšte ime, a ima i to skriveno ime koje ga čuva od tih tamnih sila. U određenom trenutku čovek odrasta, jeli, prolazi kroz etapu junoše, mladića, čoveka, ljudine
I dolazi do neke 33. godine kada postaje zreo i ako ima afiniteta ka tome, on u 33. počinje ne samo duhovno da uči, već da se razvija. To jest i on može da prenosi neka duhovna znanja. I sam taj obred imenovanja označava u stvari odrastanje. To znači da je on postao u neku ruku čovjek. To je bio jako, jedan od jako bitnih obreda. Mislim da su u Rusiji dosta njih oživeli taj obred. Ne znam koliko znaju dobrog uroda. Ne znam ga ni ja dobro, mislim da budem iskren. Ja znam ono što sam našao i koje sam znanja pokupio. Međutim, nemamo mi žrece više, to je problem. Nemamo to, vremenom se to izgubilo, skratio se vek čoveka i to je veliki problem. E sad, u tim etapama odrastanja, znači čovjek ima taj neke nazive, ne znam, čedo, dete, otrok, junoša, mladić, čovjek i ide dalje. Isto tako imao si etape dana, kad je šta moglo da se radi, znaš. I po tim etapama, kad je ko ustajao i počinjao da radi, dobijali su neke imena isto. Znaš, imao si ljude, oni su ustajali, na primjer, ne znam, već u pet i počinjali da rade porodica, to su ljudi. Pa si imao ljudine, oni su ustajali, šta ja znam, tamo oko sedam. Isto, ili su tek trebali da grade porodicu ili su na početku građenja porodice. Pa si imao tamo čoveka, on je ustajao oko osam, devet. Pa si imao žitelja. Žitelj je već, to je već čovjek koji jako kasno ustaje. Zamisli, u 10 sati to je već pola dana za nekog. Ali je kao prihvatan i on u društvu tom. E, posle njega nije bilo imena, bilo ime parazit. Mislim, za naše pretke ustati u 11, to je bilo, mislim, to nije bilo zamislivo uopšte. Danas, na primjer, a sad ću da objasnim zašto je to tako, na primjer, eto i to su neki običaji. Čovečija ta aura, odnosno energetsko polje, ima trenutke u toku dana kad je jača i kad slabi. Znači, ti kad se probudiš, posle određenog vremena, ti si jak, pogotovo kad doručkuješ, kad dođeš do nekih, u toku dana dolaziš do podneva, do neke pune snage i onda polako radiš tamo do podne, do večeri i tu već sad tvoja zaštita počinje da opada, znaš. U tom nekom, noću je katastrofa, noću smo mi podložni apsolutno, sad možeš da zamisliš, ja to zovem energetski paraziti, znači energetski paraziti noću mogu da te obmanu kako god, da te, i sad zamisli ove klince koji izlaze tek u 11 noću, a vraćaju se u 5 ujutru. Šta se s njihovom aurom i s njima može sve da se desi, zašto toliko narkotika, zašto piju, zašto pušu. Baš to i pominjali u našoj prošloj emisiji, da. Tako da, evo, nešto sam, evo, sad se pogodilo slučajno i samo da vidim da sam to ovdje zapisao. Ima, bar kod Srba je bilo tako, ali siguran sam da je bilo kod drugih ovih naših bratskih naroda u okruženju. Delovi dana, znaš, kod nas ih je bilo 18. I sad vidi, oni su znali od početka dana do kraja dana. Tako su i raspoređivali svoje neke poslove i običaje da odrade, šta treba da odrade, a da ne postradaju, znaš. Imao si, na primjer, 18 delova dana, znači praskozor je prvi deo dana. Zora, svanuće, jutro, pre podne, podne, posle podne. I sad gledaj ovo, sad počinje već problematično. Suton, sumrak, predveče i veče. Dotle si još ti, do te etape dana si siguran. A mi smo pominjali ono kad dete pobegne, ali tako, kod roditelja, da ga zaštiti roditeljska aura. E, pa to ti je ovo vreme. Znači, mrak, neko doba noći, ponoć, pa i sad gluvo doba noći se zove. Što znači gluvo doba noći? A znaš šta je izraz? Čuo si ga sigurno. A to je već jasno zašto. I onda imaš ono, počinje sad, ali nije to skroz sigurno, prvi petli. Tu već ovi energetski vampiri su umorni. A drugi, treći petli već si spašen. To je okej. Daš. E, to je ono, znači, oni su znali tačno u tih 18 etapa dana da podele svoje neke obaveze tako da ne postradaju. A to je ta harmonija o kojoj stalno pričamo. Sve je u skladu s prirodom, u skladu s danom, u skladu s noći, sa zvezdama, sa rekom, sa vazduhom, s vetrom. Sve u tom nekom skladu. I svaki običaj imao svoj neki smisao, znaš.
Da li misliš da sada zbog ulaska u ovaj Svarogov dan ulazimo u takvu, da kažem, oblike i načine ponašanja i života? Pa, evo, mogu da kažem sledeće. Svarogov dan je jako dobar za nas i ljudi počinju se bude. Evo, ja radim na tome, baš se kidam i pokušavam ljudima da objasnim se probude, ali zavisi od nas. Ako ponovo živimo te stvari, makar delimično, znali su preci da ćemo mi da pokleknemo ovako ili onako, i zato ti kažem, na primjer, kolo je trik. Ima još trikova, znaš, trikovi su ostavljeni u jeziku, u tom pismu, gde mi možemo da neke svoje, nađemo neki svoj smisao, neki svoj spas. Svarogov dan, šta hoću da kažem, zavisi od nas, neće doći Svarog da nas spasi. Neće doći Perun da nas spasi. Sad ću ti ispričam jednu priču, mislim da će drugima biti zanimljivo, ali neću pomenuti ime, ali mislim da bi povredio čoveka time. Kupio čovjek od mene kumir, nije bitno koji, neću ni to da kažem. Tek se probudio, lomljavina, znaš, to je jako teško da ti sad iz jednog modusa života pređeš u drugi, da se vratiš u stvari u onom iskonskom tvom, shvataš ti da to jeste nešto tvoje, ali lomiš se tu da nisi pogrešio. I šta se desilo? Najvjerojatnije, on mi to nije rekao, ali ja pretpostavljam da je tako bilo, mu je pop došao u kuću i naravno nagovorio ga da baci kumira. I on je uzeo i bacio kumira. I onda posle par dana me zvao i pisao mi i pitao me da li je proklet od strane bogova i boginja, da je to uradio što uradio. Mislim, eto, hvala mu, ako slučajno bude gledao ovu emisiju, hvala mu što je priznao. Odmah da vam kažem, niko nije proklet. Gledajte, Peruna baš briga da li mi verujemo u njega. Znači, on nije histerično biće kao neke u nekim dogmama koje, ako ne veruješ, ideš u pakao i ne znam, ako ne postiš, obrosi bostan. Znači, to ne postoji. U kosmosu postoji zakon dobre volje. To hoću da kažem, zavisi od nas. Ako mi se vratimo, pazite, mi astrološki znamo kad su ravnodnevnice, kad su dugodnevnice, kad je kratkodnevnice, i određene stvari radimo, krenemo da se socijalizujemo, krenemo to kolo češće da igramo, krenemo okupljanja koja, pazite, na svakom okupljanju ovih rodovernih, to je neverovatno pozitivna energija. Ja mogu da znam se, evo, nisam bio, žao mi je, nisam bio na rtnju, na ovim okupljanjima roda, a voleo bi, ja vidim, ja osjećam da je to prosto toliko pozitivna energija. Ima tu možda i nekih pogrešnih stvari, pogrešnih izrečenih stvari, ali mi te grebemo po istini, mi tražimo tu istinu, pokušavamo da se izdignemo iznad ovog sistema koji nas gura u neko ropstvo teško. Tako da, eto, zavisi od nas taj Svarogov dan. Ja se nadam da će se običaj vratiti. A evo, ima ovaj običaj koji je jako bitan. Svi naši preci Sloveni su verovali da čak i ti energetski vampiri ili uopšte vampiri se boje špicastih predmeta i zašto je kolac, znaš, kao ušao u narod, kao neki oružje protiv vampira. Takođe, postoji običaj, kod dovratka se drži nož. Znaš, ne da bi sad ti se klao ljude i to, ali on je trebalo da uplaši tog, kod nas se napravim to zovu omaje. Zašto se zove promaja? Omaje ulaze u kuću. Treba da zaustavi te zle energetske sile da uđu. I šta su još imali? To hoću ti pokažem baš. Sloveni su pravi, ovo se zove batina, jel, kod nas, motka, ili na ruskom bita. Bita, eto, možete da povežete biti nekog. Ona je isto sa nožem visila tu oko dovratka i bita je služila ne baš da mlatite ljude, mada je služila i tome, ali je služila da istera zle duhove. Ona, To je jedan obred teranja, isterivanja zlih duhova koji je pomagao prvo da oni ne uđu u kuću, a drugo da ljudima ne padnu razne stvari na pamet koje ti zli duhovi mogu da im usade u mozak. I postoji taj običaj koji je ovde prešao u Vrbicu, pa je to onda ispričano kako je to, zato što su Hrista čekali u Jerusalimu sa palminim lišćem, pa mi nemamo palmu, pa mi beremo vrbu. Ali nije istina. Vrbica je stari običaj. Postoje običaj šibanja.
tim šibanjem u određenom trenutku se isterivalo iz dečice to malo nekih energetskih vampirića koje su ušli, koji ih nagovaraju na te nestašluke. Nije to bilo ono da su baš mlaćeni teško, ali ovaj dovođenje u neki red i ovaj energetski balans. Tako da svi ti običaji su imali neki svoj naš značaj koji je doprinosio boljem životu, znaš, zato je, znaš, vekovima je to obred, ceremonija, kako si ti rekao, nisi rekao, ritual, to je pripisivano nekom satani, pa nekom, nekima tamo egipatskim, ne znam, da, koji ustaju mumije, ne znam, to veze nema sa životom, znaš, ovaj, rituali prvo nisu bili ni dugački, niti su bili na zlo. Drugo, vidite, Sloveni su posle svakog obreda imali pir na kapištu. Znači, sedeli su, jeli su ljudi tu. To mislim, ko uzme, sad napravi masakr neki pa sedne da jede, to mi nije baš. Tako da, ovaj... A da li sad postoje neki rituali, recimo da kažemo, nekih drugih sila koji možda sada nešto pokušavaju? Pa vidi, tamne sile imaju sve i svašta i rituali sigurno postoje. Tu svi su videli te masonske rituale i to je... Po meni sumanuto, ne bi u životu učestvovao u takvim glupostima, ali postoje i oni to drže jako tu negativnu energiju pod nabojem i jako su moćni, ošte nije šala igrati se s njima. To je prva stvar. Zato ti imaš batinu u ruci. Ja imam batinu u ruci, da. Čekam inspektora ako dođe nas pita za maske. Da. Odlično, nećemo nastaviti dalje o tim, nego možemo nastaviti da. Naše teme. Da, vidi, o čemu se radi. Sa tim običajima i ritualima se, kao što sam rekao, rod lečio. On je dostizao neki nivo duhovni i fizički. I taj život jako duže traje. Traju duže. Stvarno, ovog krug života je 144 godine. Naš pun krug života. Sad, to možeš da zaključiš po imenima potomaka i predaka koji su u srpskom jeziku, na primjer, očuvani. Ma, mislim i onim drugim, ali eto, ja znam ovaj srpski. Mi smo mogli pet, svaki starac je mogao pet svojih potomaka, znači da dočeka, znao im je ime, kako ih imenuje. A mi smo, za razliku od toga, od tih staraca mogli da naučimo iz njegovog iskustva svašta nešto što se dešavalo na planeti. Danas sam čuo, ali opet mora se vratiti, više koliko nas je ovaj sistem nas baš razdire, pa mora malo se vratiti na tu temu. Skoro sam pročito izjavu nekoga, ne sjećam se, neka žena u pitanju te Svetske zdravstvene organizacije ili iz Evropske unije, da je predug čovečiji vek, pa nije dobro za ekonomiju, penzije se jako dugo plaćaju. To je tako zločinačka izjava da ja nemam teksta. Ne zbog penzija, baš mene briga za njihovu penziju. Radi se o tome da... Evo, ja imam tu nesreću. Moje troje dece nema dedu. Ni jednog, ni drugog. Oni nemaju deku. Ne mogu od deke ništa naučiti. Moraju od mene ako sam ja nešto naučio za život. Znači, to je strašno. E sad, to je nedostatak tih običaja, znaš. Ja mogu sad ti pokažem, na primjer, to neko će da nazove sujeverjem ili... Ja, na primjer, šta su oni... To sam napravio pre par dana. To je džepni kumir. Znaš, ali to je u stvari lice pretka. Baš je lijep, svaki čas. I to je, ti se setiš samo njih, kad god si u problemu. A oni, dogod su, pošto, to ćemo jednom pričati razliku između Irija i Svarge. Pošto Irija je mesto gde oni čekaju duše kad odu, čekaju da li su ispunile misiju, pa da se vrate na zemlju ili idu dalje na put prava. Ako su još u Iriju, a mogu da te čuju, oni znaju energetski da te pronađu, oni su spremni da ti pomognu ako i ole poštoješ pretke. Evo, kod običaja, ajde da se vratimo na to. Imajmo još malo, a? Ajde. Slava. Vidi, slava je kult predaka. To je predhrišćanski praznik. Za slavu se pravi kolač. Evo, ajde da se vratim opet na jezik. Kolo, kolač. On je obavezno kružne forme. On obavezno na sebi ima predstave ptice, grožđa, žita, znači neku blagorodnost, beričet.
On se vrti od strane svih ukućana pri tom prastarom obredu podsjećanja i pomena predaka, s tim što je sad to izmenjeno u hrišćanstvu, ali nema veze. I obavezno se postavljao tanjir za tog rodonačelnika pretka koji odavno nije tu, ali mesto za stolom je postojalo za njega. Znači, slava je nešto što su, eto, time mogu da kažem da se mi Srbi ponosimo. Sačuvali smo taj običaj i jako šta se dogodilo. Nije mogo da bude ubijen skroz običaj hristijanizacijom koja je bila nasilna. Nisu uspeli da Srbe nateraju da ne slave slavu, nego šta su uradili? Imena Boga pokrovitelja ili rodonačelnika pretka su zamenjena svecem. Ja sam išao kod mene, na primjer, pokušavao sam da nađem. Išao sam skroz unazad, sve živo sam prevrnuo. Sad nadam se da nisam tu mnogo pogrešio, ali sam tražio do samog korena rodonačelnika, koliko sam uspeo da nađem. I šta se ispostavilo? Kod mene je slava Sveti Georgije, međutim, a to što sam ja vratio unazad, sve kako je došlo do toga, bio je Jarilo. Zapravo, mjesto 6. tamo maja, bio je u stvari 23. april. Zanimljivo, otac mi je umro 23. aprila, baš na ovoj. Šta sam saznao? Običaj je jako sličan. Dolazak proleća, dolazak buđenje života, pomen tih predaka koji treba da nam pomognu pri svemu tome. Tako da je to jedan obred isto koji se zadržao baš od prehrišćanstva, ali je izmenjen u hrišćanstvu. Ima tu sad i pogrešnih stvari. Isto sad, znaš, da tako pomenem nešto, sad sam promenuo Svetog Georgija, sad možemo pričamo o toj predstavi te ikone, koja u stvari predstavlja slovenskog kneza koji je pobedio pre 7529 godina žutu rasu i potpisan je mir u jednom velikom kapištu. Zato se zove 7529. godina od sazidanja mira u zvezdanom hramu. Znači, potpisan je mir koji treba večno da traje između nas i žute rase. Možemo da odemo na to koje je gradio kineski zid, ali nećemo se o tome. Znači, ti običaji su nekako ostali, čak smo ih uspeli smo i u hrišćanstvu da ih sakrijemo, znaš. To je, pomenuo sam ti to, meni je žao, dosta Hrvata ne priča o tome. Ja znam da smo mi pravoslavni postradali, ali smo mi nekako, kod nas je bilo kao blaža varijanta. Sakrili smo te običaje. Mislim, opet sam se pogrešno izglasio, pravoslavni su zapravo ljudi koji slave pravo. To je u stvari pravi naziv za sve nas, Slovene, znaš. Mi idemo ka tom putu pravi. A pričamo o ortodoksnim hrišćanima. A recimo, kod Hrvata jako puno su postradali. Katolička crkva je bila žešća, imala je tu... Imali smo i mi slično tome, ali oni su imali baš tu inkviziciju, pa su imali... U Hrvatskoj je bilo čak i pri prijemu hrišćanstva borba da se više službe ne vode na slovenskom jeziku, nego da se pređe na latinski i uspeli su da ih tu isto... Znači, isto patnja, teška ovo što nije naivno bilo. Znam za te tetovaže, naprijed to je jedan od običaja koje to znam, a da nije ovde iz Srbije. To je dosta delova Hrvatske. Čini mi se baš tamo prema Dalmaciji da su žene tetovaže te rodoverne stavljale na sebe kako bi nekako imale te skriveno značenje. Jako tetovaža povređuje energetsko polje čoveka, ali one su zbog toga kao da sačuvaju neku... Tako da ima toga svuda po slovenskom svetu možeš naći da su običaji gušeni, obredi su ili je premeštan datum, pa onda nema tu jačinu, ili mesto ili prosto zabranjivan i doviđenja. Znaš. Tu ima ta malo podlost oko zamene. Pričali smo o tome da je, na primjer, Sveta Petka zamenila Mokoš. Znaš. Pa je taj obred koje su žene sprovodile prosto izbrisan, znaš, skroz. Ima dosta toga. Sad, običaja, znaš, koliko ljudi, toliko je nekih stvari koji su se nadogradili, koji su posle postali, ali ono što je osnova, to su te četiri, to je taj, on se zove u stvari Velesov krst. To je, ako nacrtamo zemlju i napravimo jednu putaču gde su kratkodnevnice, dugodnevnice i ravnodnevnice,
dobijamo taj četiri jednaka dela naše planete, odnosno četiri jednaka razdoblja u kojima se menja priroda, energetika i ostalo. I onda su ti obredi bili prilagođeni tim promjenama u prirodi. E sad mi treba, ja mislim da ja sam dotako te česticu istine, mi treba da nađemo još 100 ljudi ovakvih kao ja i pametnijih od mene i načitanijih od mene, pa da probamo da povratimo nešto od toga, da znaš, to bi morali raditi u saradnji sa Rusima i Belorusima i Poljacima i znaš, to bi ima, nije jednostavno. Znaš. Ima posla. Znaš, ali to je baš ono, morali bi se posvetimo svi samo tome, jer to je, Eto, to ti nešto, znaš, da čisto znate da obred ceremonije ništa strašno, zapravo jako korisno. Sve, za sve postoji obred, za svadbu, za bratimljenje, za imenovanje, ima čak obred radovanja, to, znaš. A ajde, pisat ću postove, pa nek ljudi prate malo na Facebooku, da. Pa ćemo da... A evo, rećemo i ovde da pišu komentare, možda o čemu da snimemo sledeće predavanje. Bio je jedan lep o Vinčanskom pismu, ali znate, to će jako dugo da traje. Ne znam kako ćemo to da smestimo. Tako da... Pa, odvojit ćemo nekih 4-5 sati, pa ćemo valjda uspjeti. Dobro, evo, eto, ja mislim, ako imaš još neko pitanje, ne znam, ako evo, nešto te... Evo, volio bi pitati, koji je tvoj omiljeni obred? Moj omiljeni obred? To je sad, vidim. Ima, mislim, bio mi je omiljen, moram tako da kažem, zato što je kupalski obred. To je na dan, ali to kad sam bio klinac, kad nisam bio oženjen i kad sam bio mali, ja sam još tad puno čitao o ovome, nisam ni primjenjivo taj obred ni to, ali u čitanju mi je omiljen. Na tu noć kupalsku, šta se dešava? Kada je? Na Dugodnevnicu, to je tamo između juna i jula. Kada je najduži dan i slave se bogovi Kupalo i Kostroma. Ima jedna priča o tome kako su se oni su bili stvari brat i sestra, pa su se zaljubili, ali zbog moralnog kodeksa prosto su otišli iz ovog materijalnog sveta da ne bi napravili takav neku vrstu greha. Šta je običaj na taj dan? Na taj dan mladi momci i devojke koji nisu udati, oženjeni, nemaju dece ili su slobodni, imaju pravo da učestvuju u traženju papratnika, perunovog cveta. A kako se to radi? Oni idu goli u šumu i traže cvet. Taj cvet još niko nije našao, naravno. Ali se tada, na primjer, tada se već, pošto, nemojte pogrešno mi razumijete, Sloveni su jako volili život i slavili ga. Znači, seks je imao potpuno drugu konotaciju. Nije tu bilo nikakve prevare, nikakvog... Prvo, bili su i zdravi, nije bilo ovakvih polnih bolesti, čudesa. Znači, do tog određenog uzrasta oni su imali pravo da uživaju u svojim telima. I odlazili su u šumu, tražili papratnik, uživali i tu se i nalazili. Posle toga su se i nalazili i verenici, postali i brakovi i šta ja znam. Ali eto, u Srbiji se strnđanje zove taj obred. Malo su ga posle u hrišćanstvu o tome ispričali svašta, ali nije to baš tako. Znači, to je bilo, postojalo su pravila ko je učestvovao u obredu, ko ne. Ali eto, jedno, slavljenje života, sloboda, opšte, onako, hipički. Da. Eto, to mi je bilo onako zanimljivo. Eto, sad ne bih ni mogao više da učestvujem u tome, jer troje dece, tako da. A sad neki običaj koji možda koristiš, praktikuješ često, a da ti je onako drag i poseban? Pa vidi, ja, s obzirom se bavim ovo, čime se bavim, jako često obred čišćenja i aktivacije talismana sprovodim. A to je, radim sa dimom, sa vatrom, sa vetrom. To je obred koji služi za energetsku aktivaciju samih talismana. Ali u tome i ja, veruj mi, ja sve vreme dok sve ovo radim, pričam, pišem, nekako duhovno rastem i bolje se osjećam. Svaki dan se sve bolje i bolje osjećam. Tako da ja malo, onako da kažem, špijunski ukradem te dobre energije koje dam ja drugim ljudima u talismanu, ali malo i za sebe uzmem. Tako da je to sjajna stvar. Mogu da pokažem, nije reklama uopšte, uopšte ne obavezujem nikog ništa od mene da uzima, ali jako dobra stvar, ako mogu da...
da ti pokažem samo, to sam iz Rusije. Ovaj. A možemo i tamo, ajde. Ovaj. To su štapići energetski. Znam čovjeka koji to tamo pravi. I to je, pravi se od brezovog uglja, raznih eteričnih ulja i trava. I primesa drveta ili biljke po kojoj se zovu. Ti štapići služe za energetsko čišćenje prostora dimom. I jako je dobro, ja sam u kući radio to. I vjerujte mi, potpuno drugačiji se ovaj vazduh napravi u stanu i u kući. Jako je dobra stvar, energetski prosto na 50 do 60 dana vi energetski kuću podignete na takav nivo da vam je to najsigurnije mjesto na belom svetu. Znači, možete, ko je imao nesanicu neće imati, ko je imao neke probleme neće imati. Znači, ti energetske štapiće, eto, to je, na primjer, jedan od obreda dimom koji se sprovodi, koji je jako dobar. Na primjer, u Srbiji se radi samo što je to sad prešlo ludilo s onim sečenjem badnjaka i to. Dovoljno je grančicu ovaj, bagremo uzeti, zapaliti i izdimiti kuću i proći s pozitivnim mislima i sa željom da izađu ovaj, ti energetski vampiri, a da u kući bude blagodat i da vas pokrovitelj čuva. Vidjet ćete razliku u kući, to su stvari koje energetski prosto vi ulažete energiju, ali vam posle sama kuća i sama ta okolina koju ste iščistili divom vraća tu energiju. To je. Možemo li još nešto reći baš o tom običaju sjećanja za Božić pa, drveta? Pa, to i... je strašno. Mislim, nije smešno, tužno je, zato što, evo ovako, ajde da krenemo od jelke. Moram malo da ne bude sve da smo mi baš krivi. Ja? Jelku je izmislio nemački princ koji je bio, mislim se Albert zvao, koji je bio oženjen engleskom princezom. I on je iz Nemačke dovukao jelku i tako su počeli da oni kite te stvari. Sad pazi, to je bilo u redu jedna jelka ili grančica ili venčić koji se skupi što od malih grana, što od opalih grana. Ali danas vi imate, seku se šume vrhova jela. Znate šta to znači? Sušenje tih jelki u naredne 2-3 godine, uništenje čitave šume. Za badnjak, ajde sad na nas da se vratim, badnjak se ne seče više grančica, nego drvo čitao. Zamislite kad vidite, a hrastu treba 2 godine da nikne uopšte iz žira. Pa mu treba da bi porastao do neke... A zamislite koliko je kratak naš životni vijek, ono što smo pričali. Hrastu treba sigurno 50-60 godina da dostigne punu neku visinu. A može da živi, koliko hoćete zapis, može zaista dugo da živi. I zamislite vi kad isečete drvo posle 10 ili 7 ili 8 godina, koje tek onako zadrvilo se lepo, pustilo lišće, koji ste zločin učinili? To je... Kad... I ništa niste uradili da se obnovi život. Drugo je kad ti jedeš trešnje, pa pljuneš košticu, pa polomiš malu grančicu ili šta ja znam, pa to je u redu. Ali ako isečeš celo drvo, kako si podržao život? Nikako, samo si ugasio. Možemo osjeti drvo jedno, ali onda posadi 10. E, onda je u redu. Onda niko ne... I to jedno, ako je bolesno ili baš mnogo smeta, ruši kuću i ne znam šta radi, pa ajde. Ali evo i to je postao obred te sadnje. Ljudi su znali koje drvo, na primjer, to sad ljudi greše, sade bagrem uz kuću. Ko sadi bagrem uz kuću, to nije normalno. Orah se ne sadi uz kuću. Orah je dobro drvo, ali mora bude daleko od kući. Postoje znanja koje treba poštovati, a naši ljudi to više, znaš. U svakom slučaju, svako drvo, koje god daje, koje god da ste posadili, uradili ste ogromnu stvar. Jedno drvo u punom rastu daje kiseonik za 10 ljudi. To imajte na umu i kad isečete drvo, shvatite da 9 ljudi i vi nećete dobro disati sledeće godine, tako da divno. To je. Baš ti hvala na svemu ovome što si sada podijelio sa nama na osnovu svog dugogodišnjeg istraživanja. Hvala tebi, Leone, što si došao. Žao mi što nemamo više vremena, ali bit će. Evo, sljedeći put kad dođem opet ovde, javit ću se da rado opet nastavimo naše ove obrazovne emisije. Ja te pozivam kad god i nadam se da ćemo neku od sljedećih, ja stalno te na to navodim, ali nikako da dođemo do toga, ima puno. Malo ekologiji, da odemo negdje u prirodu, pa malo, ali bit će i lepšeg vremena, sad ide malo hladno vreme pa ćemo vidjeti. Da, možda. Smislit ćemo nešto. Hvala ti. Hvala tebi.